Ukusna. Jo, kako veliko dugme. Nikad pre ga nisam vidjela ovdje. Pritisnut ću. Čestitam, Wendy, napravila si izbor. I sigurno se nećeš razočarati u njemu. To su pare. I ja bih voleo da budem pod takvom kišom. Danas me sreće prati. Koliko novca? Nikad toliko nisam vidjela. Moram da odlučim na što ću ih potrošiti. Ali prvo ću ih pokupiti. Jao, nešto sam pritisla. Au, to će biti zanimljivo. Ne treba mi ništa drugo. Izvini, ništa se ne može promeniti. Ne, uništit ćeš moje pare. Ne radi to. Stani. Takvi su pravila ove igre. Šta mi je u ustima? Da vidimo. To je zlatna ribica. Fuj, mrzim ribu. Otkud je ovdje? A šta mi je bilo sa parama? O ne, svi su mokre. Ha, kakva šteta. Odlučila sam da ih osušim. Uskoro će biti kao novi. Kako je pametna.